i plavi i crveni, i platneni, i končani, i pleteni, i ukupno 100 abažura za svaku priliku i svaku sobu. I svi su originalni i ručno napravljeni. Autor Boban Mitrović kaže da je ovim poslom počeo da se bavi bukvalno slučajno u vreme deda Avrama. Nije bilo para, teo sam sebi da kupim neku lampu, kući sam imao neke mašine, ajde da napravim tu lampu sebi, bi onaj Avram dinar mnogo para ta lampa, ja to napravim i odmah prodam. Ajde da napravim i dve i odmah prodam, ajde 10 i odmah prodam. I naiđu ljudi iz grada koji su prepoznali kvalitet i možda neku energiju u meni, to je tako počelo. Abažuri su i dalje njegova velika ljubav, ali je hobi vremenom postao biznis i od garaže je napravljena porodična radionica. Boban kaže da su njegove lampe i abažuri jedinstveni u svetu. Do skoro smo materijale uvozili, znači iz Francuske, Turske, Nemačke, ali pre 2-3 meseca počeli smo sami da proizvodimo materijale, što je vrlo bitno. Znači imamo, i one su, on, ti materijali su jedinstveni u svetu. Znači u celom svetu imamo samo mi. Ovo je lampa koja je dnevno bela. Bela, znači nema tu ništa. A da, a kada se upali noću, na svim jezicima postoji fiše vlaku noć. Inače, ova izložba deo je velikog projekta koji ima za cilj da i u kulturnom smislu Niška Banja bude prava opština. Svi ovi programi koje radimo do nove godine predstavljaju uvertiru našeg velikog projekta koji radimo pod sloganom Banja za sve, a namera nam je da narednu 2008. godinu spremno dočekamo i već pripremamo različite programe gde ćemo u 365 dana u godini sva četiri godišnja doba realizovati, znači 365 različitih programa. U Centru za kulturu najavljuju još mnogo izložbi, projekcija, zabavnih programa i na kraju i prvi organizovani doček nove godine u Niškoj Banji.